kada je Jamadar dao trojku na kraju treće četvrtine i smanjio prednost Zvezde na 3 razlike, mislim da je to bio ono gotovo trenutak ove sezone za mene, zato što ne pamtim glasniju reakciju Grobara, znači to je bilo nešto poput pogotka u 90. minutu. Bilo je puno takvih momenata ove nedelje što se tiče košarke. Šta je onako čuo, kad si se ti najviše obradovao? Pa ja moram da kažem da sam se, ono, u derbiju naravno uvek je lepo kad se pobedi, pogotovo kad je bila onako bitna utakmica, međutim, samo 3 dana kasnije smo doživjeli ovu ekstazu u Istanbulu, ja bar sam doživeo, jer ovo što je Partizan odigrao u 3/4 utakmice u Istanbulu na terenu dvostrukog evropskog prvaka, znači to je za mene ipak utisak nedelje. Crno-beli randevu, sve lepo ko uslu, sa tribina Orise, moj Partizane. Dobrodošli na Crno-beli randevu. Ispunili smo i taj zacrtani cilj, hvala vam puno, prešli smo 2000 subscribera, tako da vi ste vaš deo učinili, na meni je da ispunim ono što sam obećao i potrudit ću se da to uradim u narednom periodu. Prošle nedelje Savo Tomanić je bio naš Super Thanks donator, tako da Savo, hvala ti puno što nas podržavaš i na taj način. I mislim da bi to bilo to. Idemo odmah na sport, pošto je previše toga se desilo od poslednje epizode. Čujo, ajmo na derbi. Znači, od toga smo krenuli. Fantastična pobeda. Da se zadržimo prvo na teren. Početak veoma mršavo, ali stvarno, evo ja ne pamtim, ti pamtiš više od mene, kada je Partizan uspeo u derbiju da napravi veći preokret. Pa nije nikad uspeo da napravi ovakav preokret. Znaš, mislim, ako tretiramo kao preokret da rival ima recimo dvostruku neku dvocifrenu prednost u poenima, pa da mi to preokrenemo i onda kad sabereš taj minus i plus da to dođe na toliko poena. Mi smo imali onu rekordnu pobedu tamo još do ono 2011. kad smo ih tukli 41 razlike i čak su, ja mislim, oni na početku i vodili, ali ne možemo to računati kao preokret. To je recimo u tom zbiru, ako su oni vodili 2 ili 4-0 na početku, onda je to veći broj poena, ali preokret je ovo zaista, mislim, od minus 20 do plus, ne znam koliko je bilo najviše, plus da li je bilo 13 ili 14, mislim da je 13 bilo, to je stvarno fantastično. I mi smo to faktički napravili za 20 minuta. Mi smo imali minus 20 na par minuta pre kraja poluvremena i onda smo došli na plus 13 ili 14, sad ne mogu više da se setim, na 2 minuta pred kraj. Tako da je to faktički za jedno poluvreme i to je fantastično nešto i ne verujem da će se u skorije vreme ponoviti. Jako, jako slično kao u Nišu, samo na našu sreću obrnuto, kada smo mi imali utisak da je čak i onih, koliko je bilo 16 ili 18 razlike, moglo da bude više i onda smo nezadovoljni išli sa prednošću na poluvreme. Tako i sada, ja moram da priznam, kada sam ja na kraju video da je 14 razlike, ja sam rekao, pa čovječ, ovo je zapravo i dobro. Kako je to delovalo? I eto, na kraju se ispostavilo stvarno da se ekipa trgnula. Onako čudno malo taj početak utakmice. Što misliš, su igrači bili u grču ili su umorni ili što misliš što onako loše krenuli? Pa ne znam da ti kažem, ja sam ih posmatrao pažljivo i na zagrevanju, sve to izgledalo jako pozitivno, jako nije čak ni taj početak utakmice bio toliko loš. Kad kažem početak, mislim na ti prvih 2, 3, 4 minute. Znaš, bio je to neki egal, imali smo nešto minimalno vođstvo, smenjivali smo se u vođstvu. E onda je tu negde oko 4-5 minuta je to krenulo nizbrdo. I to je onda, znaš, što je najgore, znaš, kad tako krene nizbrdo, kad kreneš da praviš gluposti, ono, poklopile su se i dve trojke ovog Kampaca, koje su stvarno bile ono što se kaže... Cirkuski šut, ono. Pa baš, mislim, stvarno, ona jedna bi bukvalno izbacio loptu da mu ne ostane u rukama kad istekne vreme, a ova druga je, dao je sa 45 minuta trojku od tablu, znaš, mislim, to su šutevi koji se nikad ne šutiraju od tablu. Tako da su to, stvarno su imali puno sreće u to, pazi, to je 6 velikih poena, pa onda dodaj što je ona prva trojka tamo sa leve strane pala nakon što je zgazio u aut, naravno, o tome se ne priča ni 5%, u odnosu na ono kako se pričalo kad je Mirotić iz Barcelone zgazio out liniju. Tako da sve to kad se spoji na njihovu razigranost, na našu smušenost i ta 2-3 momenta koja nemaju veze sa kvalitetom igre, nego jednostavno čisto sportskom srećom, odnosno pehom da sudija ne svira to i da mi primimo trojku, sve to je rezultiralo sa tih 20 razlike
I da je bilo 20 razlike, teško da bismo mi to stigli. 20 ili 14, to već nije isto. Tako da, da eto, imali smo sreće i složio bi se s tobom da kad je bilo poluvreme da je taj negativan rezultat tih minus 14 bilo možda i najbolje od svega, koliko god to, koliko god to ružno zvučalo. Da, mislim, jako čudno, kao zadovoljan si što gubiš 14, ali zapravo znaš kako si izgledao. Ali onda stvarno neverovatno drugo poluvreme. Onako Partizan je stvarno odigrao briljantno, znači stvarno, ne znam, naravno, što se tiče same partije, Lesor, ta energija, znači neverovatno, kako god da se kanališe, o tome ćemo nešto kasnije, ali izgleda kao da je neiscrpna ta njegova energija i mene što je posebno obradovalo, a to je da je Madar možda ovo njegova najbolja partija u Partizanu od kada je došao. Pa jeste, imali smo, ja sam malo sad pogledao, podsjetio sam se kroz ovu statistiku te utakmice, jer sad te utakmice se nižu, pa onda već utakmica koja je bila pre 4 dana, evo petak je kasno popodne kad mi ovo snimamo, utakmica je bila u ponedjeljak, ali definitivno su 4 igrača obeležila. Željko je na konferenciji posle utakmice spomenuo naravno Lesora koji je bio naravno broj 1, Madar koji je donao preokret, ali ne sme se zaboraviti ni učinak Ledeja i učinak Egzuma. Tako da su to 4 igrača koja su obeležila. I poslije ćemo, vratit ću se na taj broj igrača koji su obeležili jednu važnu utakmicu, jer vidjet ćemo poslije da u Istanbulu je bilo još više tih nekih razigranih igrača. Tako da, a mi smo već na tu temu i pričali, nešto sam ja načeo, pa ću se vratiti kad budemo govorili o Istanbulu. Tako da je to bilo to. Ja moram jednu stvar da kažem i da se vratim na atmosferu u areni. Znači, sve one priče, znači, pionir, arena, atmosfera ovamo bolja, ovamo nije bolja, znači, sve te priče su se bukvalno istopile i nestale konačno, znači, sa odigravanjem ove utakmice u ponedjeljak protiv Zvezde. I ja, pošto sam mator dovoljno, ja se sjećam tako isto, nestale su i priče na temu, ono, hala sportova, bila je super atmosfera, Kup Radiva Korać 89. Viva, prepuna hala, pre toga, ono, Aris Barcelona, kad se setimo sve tamo, onog prvog Final Fora, kad smo išli u Gan i to. Tako su isto bile priče, smo prešli pioniri, stvorili smo taj kult pionira, sad isto. Znači, Partizan se, kad kažem Partizan, ne mislim samo na ekipu, ne mislim samo na klub, nego mislim i na klub i na njegove navijače, potpuno sada privikao i potpuno ušao u ritam što se tiče arene. Znači, arena je postala naš domaći teren i arena je postala mesto gde stvaramo sličan kult navijački i kad je u pitanju atmosfera, kao što je to, kao što smo to napravili od pionira od 2000-te na ovamo do pre par godina. Tako da, odlična tema, da. Baš hoću oko toga da nastavimo. Jedan gledalac, sad izvinjam se, zaboravio sam koji je, ali pitao u komentaru baš da li čuje, možda nam ispriča kako je to kada gleda utakmicu dole, kakav je to osjećaj. E sad, ja bih samo to malo doradio. Kako je čuje bilo dole na parketu, pošto znaš kako to izgleda kada je u pioniru i kada je ovde. Da li se osjetio taj pritisak dole sa tribina, da li se to osjetilo u ovom derbiju, ili misliš da je ono malo lakše ipak protivničkim igračima uopšte, da se snađu? Ne mislim uopšte da im je lakše. Uopšte ne mislim da je lakše iz prostog razloga što ja moram da pohvalim ove ljude dole koji sede u tim prvim redovima. Znači, navijači što prave pritisak sa tribina, to je normalno i to je izuzetno dobro i u areni. Ali je vrlo bitno da ovi ljudi koji su dole najbliže terenu, da to nisu puki posmatrači. Ja moram zaista te ljude da pohvalim. Ja gledam levo, desno, ja sam, što se kaže, lud je bolestan, ja ne mogu da budem reper u tom smislu. Ali gledam ovako malo oko mene, stvarno su svi prilično onako agresivni, prilično navijački nastrojeni, čak neobičajeno za ljude koji sede dole na parketu. Moram da kažem da to nekad stvarno postaje i opasno, jer postoji i to pravilo Evrolige kako smeju da se gledalci dole koji sede na parketu ponašaju. Znači, nemaju uopšte tu slobodu koju imaju navijači na tribinama. Odnosno, mogu li se ponašaju, ali će biti izbačeni, jel? Tako da tu postoje određene ograde i to je striktno propisano tamo u tim nekim pravilnicima i u internim u Evrolige. Međutim, ljudi su stvarno, ono što se kaže, agresivni. Partizan ima taj parter dole koji vrši pritisak. I mi smo tako nešto, ja ću podsjetiti, imali one 2010. godine. Znači, to što se sada dešava dole na parketu, mene jako podsjeća na parket
tamo 2010. u onim čuvenim utakmicama protiv Makabija, kada smo igrali treću i četvrtu utakmicu u to posle. I stvarno bih pohvalio sada da se vratim ponovo generalno na navijače. Partizanova publika je stvarno fenomenalna. Jednostavno, to je košarkaška publika. Ova publika koja dolazi, ona potpuno toliko dobro razume košarku, toliko dobro osjeća momente. Znači, Partizanova publika nije živnula posle trojke Madara. Partizanova publika je eksplodirala posle trojke Madara. Ali i tokom druge četvrtine, tokom treće četvrtine, i dok je razlika bila dvocifrena, I tad je Partizanova publika krenula da se diže. Ja ću podsjetiti na jedan moment kada smo mi spustili razliku, mislim da smo spustili na 9 razlike. Bila je jednocifrena razlika. Ili čak bilo 6 razlike. Spustili smo i usledila je neverovatna trojka iz očaja Vildoze. Znači, dao je još goru trojku, goru po nas, nego one dvije što je dao Kampacu u prvom vremenu. Znači, iz očaja opali ono na isticanju vremena sa ne znam, 8-9 metara i ona je u tablu, znači šutno, ono bukvalno je bio iza kapice još 2 metra, opalio i ona je ušla ono od table, dum-dum, znači bez koske uletela u koš. I to bi slomilo mnoge ljude, to bi slomilo. Kod nas je bio ono kratak uzdah sa tribina i onda je opet krenulo, ajmo, onda je sledio jedan koš, pa drugi koš, neutralisali smo tih 3 poena i smanjili smo razliku još više i onda je došao kraj treće četvrtine i poeni za 6 razlike i onda oduzeta lopta i onda za 3 razlike i onda se na sve to nadovezalo i naša lopta na početku četvrte četvrtine kada smo spustili razliku na -1 i posle smo i prešli u vojstvo. Tako da svaka čast Partizanovoj publici, znalačka publika, publika koja osjeća košarku, koja tačno prepoznaje momente i to je ono što Partizan u košarci razlikuje jer ima ljude koji se razumeju u taj sport. Tako da je to i još jedan razlog zašto Partizanova publika je jedinstvena u Evropi i evo ja moram da kažem, ja lično imam par prijatelja koji su me zvali i iz Bosne, i iz Hrvatske, iz Makedonije, koji će doći sada i neki su uspeli da nabave karte za Olimpijakos, neki su uspeli da nabave karte za Barcelonu, neki su uspeli da nabave karte za Real. Tako da Partizan stvarno postaje fenomen, ono što je Željko rekao, postala je stvar prestiža doći u Beograd i prisustvovati utakmicama Partizana, čak i da niste navijač Partizana, a kamoli da je neko ko voli naše crno-bele boje. Nema šta. Takođe, ono što bih želio da napomenem, a to je, znači, Partizan je u drugoj četvrtini gubio 20 razlike, nije prekinuta utakmica, nije bilo nekih nenormalnih incidenata, nije bilo nikakve potrebe za tim. Tako da, eto, izgleda čuje u ABA ligi može da prođe jedna utakmica bez prekida, pražnjenja dvorane i tako dalje. Bar mi se čini. Pa dobro, ajde da mi Partizanovci smo poznati po tome da smo ipak malo onako realni i objektivni i gledamo sportski na stvari. Ne možemo da kažemo da je bila atmosfera baš ono kao što je bila za vreme evroligaške utakmice nas i njih. U smislu tih predmeta na terenu padalo je ponešto sa tribina i to očigledno je u ABA ligi, ali to nije ni 5% onoga što se dešavalo na utakmice kad su oni domaćini, jel? Tako da kažem, u Evroligi je bilo sportskije i korektnije u tom smislu, ali da ti pošteno kažem, kad se sve uzme u obzir, to mi zaista nije neki, to što je par tih nekih predmeta palo je, sklonjeni su, niko nije tu povređen, i to i ne bi sad ni previše značaja tome davao. Ali bilo je malo onako žešće nego što je bilo u Evroligi. Pričamo o tim stvarima, o tim bacanjima na terena. Što se tiče same buke i atmosfere na tribinama, tu nema šta. Ja kažem, mislim, sa tribina šta god da se viče i to je potpuno benigno za mene i to ne može uopšte se poredi sa gađanjem predmetima i kad oni padnu na parket. Tako da atmosfera je u tom smislu bila super. I publika ima ogromne zasluge za to što je Partizan napravio jedan takav preokret. I to se jednostavno vidjelo po igračima. To se vidjelo po tome kako oni reaguju, kako oni u određenim momentima i u kriznim i onim kada smo bili u naletu, jednostavno oni su dobili tu dodatnu energiju sa tribina i to se bukvalno prelilo na parket među naše igrače. Ono što je nekako medijski pokušano da zamaskira tu pobedu Partizana je taj, da kažemo, incident na samom kraju utakmice koje je napravio Lesor. Šta reći? Ja čujo, ne mogu da kažem da ću sad 100% da krivim Lesora, jer malo mi je muka od toga da se stalno posipamo pepelom. Da kažem da je to što bilo uradio nije bilo u redu, ali nekako uzimajući sve u obzir, ne mogu i da ga baš ne razumem.
A posebno, a ne mogu da razumem ono što se provlači kroz medija, to je da je neki stranac napao Srbina. Tako da posebno to mi nešto nije jasno. Eto, ti si čak i bio bliže toj situaciji. Kako je tebi izgledalo to? Ja, je li to bilo toliko strašno? Je li to bio pokušaj ubistva? Čuje da on sad treba da mislim, ide na robiju? Kako je to izgledalo? Ma pazi, lepo si rekao. Znaš, na sve moguće načine pokušava da se skrene pažnja s toga da je Partizan napravio za 20 minuta plus 30 njima. Ovaj, plus 31, koliko je... Ne, bilo je jednu trenutku i plus 33. Znači sa minus 20 na plus 13. Apsolutno je to ovaj, se pokušava. Meni je krivo ovaj, da se desilo to na kraju. Nije naravno sportski i... Međutim, tu postoji predistorija koja je jako bogata. To ljudi neki zaboravljaju, neki svesno neće to da kažu. Ali Matijas Lesor trpi svakakve stvari još od kada je došao u Partizan, još od prošle sezone. Ja ću podsjetiti šta je bilo i tamo kada su bile one play-off utakmice i kada je napadnut od strane gledalaca u Pioniru i fizioterapeut Partizana koga je Matijas skočio da brani. Njega nenormalno puno udaraju i provociraju za vreme utakmica, za vreme derbija, svaki put. Prošli put kad smo dolazili u halu da igramo ovaj evroligaški derbi, pogođen je i u glavu, grudvom. Sada na utakmici ja gledam, znači, Filip Petrušev izigrava nevinašce, međutim on je sve samo nije nevinašce. Služi se podmuklim stvarima, ume i da ogrebe, ume i da udari na kvarno, znači da ne pričamo o provokacijama koje, verbalnim koje radi, ali da ti kažem, opet s druge strane, nije prvi, nije poslednji igrač koji se služi provokacijama, to rade mnogi igrači, mnogi veliki igrači, pomenimo samo Rudija Fernandeza iz Reala, gledao sam utorak šta je uradio ovaj kad su igrali protiv Efesa, pa je tamo ovaj, na kraju kada je bila ona bitna mrtva lopta, on se isfolirao da je povređen da izađe da bi ušao ovaj Tavares da skače za loptu i tako te stvari, znaš, to su isto neki vid provokacija. Tako da nije smeo Lesor sebi ovo da dozvoli, mnogo je emotivan, preemotivan je i ovaj, dosta toga trpi i onda na kraju pukne, znaš, malo je neobičajeno. I pa upravo to. Sad izvini, ali kako je moguće da Lesor nikada ni na koga nije tako skočio u Euroligi ili Eurokupu prošle godine ili nekoj drugoj utakmici, nego baš sad, evo, je li to moguće da... Ja nekako mislim da to ipak ima, postoji neki razlog. Razlog je u predistorija, znači ono što ti ja kažem, znači ovo je nešto što traje već duže vreme. Ovo ima svoje korene još od prošle godine, u svakoj nekoj utakmici koji igramo sa njima, on je taj koji je predmet ovaj provokacija, znaju da je impulsivan, znaju da ume da reaguje i onda ovaj namerno na njega ovaj ciljaju i gađaju ga. Ali kažem, ne smete sebi takvu stvar da dozvoli, da je makar ostalo na tom odgurivanju. I to je nerazumljivo, znaš, dobio si utakmicu, imaš sve uslove, znači jako dobar položaj ti je, znaš, na kraju utakmice koji si tako pobedio na tako efektan način, da ođeš po onomu prolazu, ako već treba da mu vratiš i kažeš, slušaj, i da mu kažeš te neke stvari, znaš, ti si pobednik. A ti umjesto toga dolaziš u situaciju da napraviš to što si napravio, da je makar ostalo na tom odgurivanju, znaš, to ne bi bilo toliko strašno, ali onda je bilo i to rukom u glavu, znaš, i onda... Ovaj, jedino što Petruša mogu da pohvalim, to je jedino po tome što nije pao ko neki tamo drugi njihovi igrači u drugim sportovima, pa se prenamagao tako, ostaje makar na nogama i to, ali ovaj, nije smeo to da uradi i evo, usledilo ono čega smo se bojali, a to je suspenzija za njega, vidjet ćemo šta će biti sada, Partizan će sigurno žaliti, jer je ovo, prvo je iritantna ova ažurnost ovakva ABA lige, znaš, oni ne mogu utakmicu neku koja je odložena u oktobru da zakažu i dan danas, iako je prošlo koliko 6 meseci, a mogu da reaguju u roku od 72 sata da izreknu suspenziju. I onda kazne čoveka sa 3 utakmice, a pritom imaš milion drugih slučajeva gde su takve ili čak još gore stvari bile kažnjavane sa jednom utakmicom i novčanom kaznom. Da ne pričamo o tome što imaš Vildozu, videli smo šta je uradio u Zagrebu, znači čoveka je bukvalno mu otkinuo ruku, znači i to sa leđa, nije uopšte ni kažnjen, znaš. Čujem nešto kao nije mogu da bude kažnjen, kao nije prijavljen. Pa šta to znači? Znači, on može onda i dubije čoveka ako ga ne prijavi tamo onaj delegat ili ko već tamo, on možda prođe nekažnjeno, znaš. Tako da je sve to jako, jako čudno, nije uopšte iznenađujuće. Ovaj, i ono što je jasno iz svega ovoga, iz cijele ove gungule koja se digla protiv Lesora, je da se on spreči da igra pre svega u Železniku za 2 kola, jer oni očigledno hoće od te utakmice da probaju da naprave ovaj, onaj Železnik iz 2012. kada smo igrali finale
finale play-offa domaćeg šampionata. Međutim, mislim da jako smatram da Partizan, iako mu uvaže žalbu da u Železniku neće moći da igra sa njim, to možda bude smanjeno sa 3 na 2 utakmice, ali mislim da će nam Lesor sigurno, znači on sigurno će nedostajati protiv CDVita Olimpije, a verovatno, vrlo verovatno i u Železniku. Međutim, smatram da Partizan ipak ima toliki kvalitet i takvog trenera da ćemo čak i izostanak jednog takvog igrača kao što je Lesor moći adekvatno da kompenzujemo, s tim što naravno biće potrebne neke transformacije u ekipi, neke drugačija podela uloga, drugačije neke taktičke zamisle i to, ali ako neko to ume da u tom trenutku odradi kako treba i postavi kako treba, onda je to Željko Obradović. Tako da sam ja uveren da Železnik nema ni približno kvalitet da nas ugrozi i da ćemo tu utakmicu, onako što se kaže, iz inata da dobijemo, i to verujem čak i sa dvocifrenom razlikom. Ma nema šta, ali pazi, posebno iritantno, znači dve stvari. Evo, prva stvar, u čuvenim saopštenjima koje smo pričali kako ih nije bilo pre utakmice, Vala su nadoknadili, ja mislim, onako punom parom. Kaže, oni se obraćaju čoveku koji je u sred Beograda kao gost na privremenom radu u Srbiji uličarski napao srpskog reprezentativca. Ma strašno. Jesu oni mislili na Nelsona? Jesu na Nelsona mislili? Ma strašno je, bre, da ti kažem. To je klasičan fašizam. Znaš. To je klasičan fašizam, što je najgore. Oni tako emituju, znaš, takvim porukama emituju signale u cijeloj Evropi i svetu. Znaš, reći će, ovi tamo u Srbiji rade to i to, mislim. To je sramno što se radi. Znači, Partizanovi sportisti su nama svi jednaki i sve ih isto volimo. I u Partizanu se ne pravi, nikad se nije pravila razlika ni u kom sportu, da li igrač ima bele kožu, da li ima crnu kožu, da li je pravoslavne islamske veroispovesti, katoličke veroispovesti, znači to apsolutno nikoga ne interesuje. Znači, i mi kao navijači Partizana smo ponosni na to. I ne dozvoljavamo takve stvari, znači to je nedopustivo, to je klasičan fašizam, znači to što se radi, a na stranu sve to, znači što si sad pomenuo, što je bilo obrnutih slučajeva gde su srpski reprezentativci, u krajnjoj liniji i Srbi, ne samo srpski reprezentativci, nego i Srbi kao srpski reprezentativci napadani, pa nije bilo tako kao što se sad radi. Tako da sramno je sve to šta se radi, a posebno to sa tim nekim krivičnim prijavama, odlascima u policiju i tako. Mislim, postali su sprdnja stvarno za ceo region i svi se smeju. Mislim, ne samo region, cijela Evropa. Tako da je to stvarno tužno i žalosno i ne znam šta drugo da kažem. Znači, baš onako što se kaže, bljak. Evo, bukvalno tu ćemo da završimo. Ja sam to mogao da očekujem od, jel tako, Čovića, ne znam, ko smišlja ta saopštenja, Vujčin, nemam pojma. Ko god je tamo u klubu, ko to radi, to je očekivano. Ali ja sam iskreno mislio da možda Petrušev neće želiti da učestvuje u tome, međutim, oni tekako učestvuju u tome. Takođe, ako sam dobro video na neka objava na Twitteru, da je Miško Ražnatović, njegov menadžer, faktički ga pravda i smatra da je to kao potez, kao u redu potez s njegove strane. Znači, mi smo bili svedoci 10 puta gore stvari su se dešavale na terenu, da ne spominjem, znači, Partizan hemofram, krvave glave, ne znam, reprezentacija, ono, protiv Grčke, Krstić, šta je sve letelo, da ne pričam, ti znaš i više tih incidenta od mene, ovo je samo prvo što mi pada na pamet, nikada nikakva policija, krivične prijave nisu, na kraju krajeva mogu sada prijavi Ricarda na derbiju, vidi, Ricardo vidi, ga je tako bolje udario nego Lesor. Vidi, sramno je i to je to nema grama časti u takvom potezu, znaš, to su sportisti, pazi, i naravno da nije lepo u sportu kad dođe do takih stvari. Ali to su sportisti, jaki ljudi, fizički jaki ljudi, impulsivni. Svi sportisti žele da imaju uspeh, da pobede, adrenalin i sve to. Ali, brate, odrastao si, zreo si muškarac. Pobio si se s nekim. Nebezano sad da li on tebe udario, ti njega udario, da li ti dobio batine ili si dao batine drugome. Znaš, ali, pazi, niko nije tu bio povređen. Nikoli. Ja bih to razumeo da su trojica igrača napala jednog, pa ga povredila, pa on čovjek ima stvarno neke posljedice i onda krivično goni što nekog on. Ali pazi, to je bio udarac, znaš, koji nije bio između guranja i udarca, ajde ovaj drugi je bio više udarac nego guranje, ovo prvo je bilo klasično guranje, znaš, drugi udarac, nije tu bilo nikakve povrede, nije bilo krvi, nije bilo ničega. Znaš, mislim, stvarno je nekako nečasno, znaš, i ja kažem, nije morao za ovde.
To što ga Miško Ražnatović brani, mogu da kaže neću da idem. Neću da idem, to je među nama. To je kao kad se pobiju ferka dvoje ljudi, ovo ono, i sad ti, znaš, dođe neko prijavi tuču i dođe i policija i pitate ko je ovo, i ti kažeš nije bitno, neću, ne znam, nisam video. Zato što, znaš, to je, muškarci kad se pobiju tako, to tako treba i da ostane među njima. Ako nije ovo što sam ti rekao, 3-1, 5-1, povrede teške, telesne i tako nešto, to je druga stvar. Ali ovo, gde je razmenjen, gde udare, jedan udario drugoga, razvojili se posle 5 sekundi, niko nije povređen, niko nije stradao, mislim, to je stvarno, znaš, na tome se završilo, i ti sad ideš u policiju i tužakaš tamo, šta god da si rekao tamo, znaš, ne verujem ja da on sad nešto njegov optuživao, vjerojatno je tamo rekao. Pa ništa nije, znaš, vidiš da su znali, evo, već objavljeni su već kriviču, mislim, stvarno su se izbladirali. Da, ne spada pod ono, kako se zove... Mislim, odbačena je ta njegova tužba zato što on neće njega lično da goni, nego ne spada po onoj službenoj dužnosti. To je već obeležene, to su oni znali. Obeležene za ceo život, i to uvek će se tako pričati. Vidim danas i neki drugi košakaši sprdaju tamo iz ABA lige, da li ovaj iz Cibone, neki, vidio sam neke tweetove, pa mu ovaj jedan drugom poručuju kao, ej, sapleo si me na treningu pre 17 dana, sećam se, ovaj, odo ja u policiju, znaš, i tako te stvari. To stvarno Petruševu nije trebalo, i bez obzira, ja kažem, znači, Matijas Lesor je pogrešio, ovaj, ali to je morao da ostane na... Nema spora da jeste da. Pogrešio. Ali to je morao da ostane, to je morao da ostane disciplinskim organima lige, koliko god da ja smatram da je ovo skandal sa 3 utakmice neigranja, i morao je da ostane disciplinskom merama eventualno kluba da ga kazni za to što radi. Ali ipak, mislim, moramo da kažemo, ja Matijasa Lesora obožavam, ali naudio je ne samo sebi, nego je naudio i nama. Na odiju klubu, i to ne sme da radi, takve stvari ne sme da ponavlja, jer jednostavno to ne koristi nam. Znaš, mi možemo ono u prvom cugu kao strastveni navijači, kao neka mu je pokazalo, ali to ne sme da radi. Ne sme ili šteti nama. Ali to je, znaš kako, to je upravo to. Znaš, kad trpiš toliko godina svega, udaraca, provokacija, pa normalno da će ljudi da ga podrže i da polude. Da. Normalno. Znači... Da ti kažem, moglo ovo mnogo, mnogo još gore da se završi, gore po Petruševa mogu ti reći, jer ova je bio, znači da Savić nije skočio onako brzo, uletao u terene, Savić je gromada jedna od čoveka, znači on koliko šaku ima, ja gledam, znači koliko moje dve šake, ona njegova jedna, znači on ga je tako ščepao i samo on mogao onako da ga zadrži. Znači da Savić nije bio, da je bio neko slabiji, fizički slabiji, ovaj bi odno i njega i zaletao bi se tamo na Petruša i ko zna šta bi se tu desilo. Jer stvarno je bio, i nevjerovatno, znači taj čovjek koji toliko zrači nekom toplinom nekom, da tako pukne. Znači i on je bio izbezumljen. Tako da, ovaj, kažem, završilo se tako kako se završilo. Nadam se da ćemo ove utakmice, ja se nadam da će biti 2, a ne 3 utakmice. Volio bi najviše da bude 1 i mislim da je to adekvatno. Ali ovaj, ja mislim da je to i više nego adekvatno. Ali očigledno se na sve moguće načine ide na to da se on spreči da igra u Železniku protiv FNP-a. 12 utakmica. Ej, 12 utakmica. Izvini, ali stvarno, ja kad sam pročitao, pa ono je stvarno Monty Python. Ja ne znam šta je on. Da. Ovo, ja se nadam da ćemo mi to, ovaj, pogotovo što će sad biti tu i nekog inata i nekog dodatnog motiva za nas i osokoljeni svim ovim pozitivnim što nam se dešava i u Euroligi, i da ćemo mi to, te utakmice, da bukvalno pregazimo te protivnike kao plitak potok i da ćemo, ovaj, zadržati prvo mesto u ABA ligi pred početak play-offa. Poslednje što se tiče derbija, što ja ne mogu da ne spomenem, a to je ću izjava gostujućeg trenera. Znači, ok, Željko Obradović nije želeo to da komentariš, jel nije on to bio lično ni čuo. Međutim, ja ono ne mogu da razumem. Znači, on je rekao da je njima bilo najvažnije da oni imaju feeling, da će oni nas da dobiju, i on je siguran i on zna da će oni nas da dobiju i mi znamo da će oni nas da dobiju. Ovaj, čuo, je li njemu neko nešto obećao? Meni to jedino tako zvuči, kao da on ima neko sigurno obećanje, jer ja drugačije to ne mogu da objasnim. Da ti kažem, ja stvarno ne bih ulazio u glavu Duška Ivanovića i mislim da ne treba to ni da radimo. Ovu, tu njegovu izjavu koja je prilično konfuzna, ali dolazi od strane čoveka koji na vrlo bolan način gubi derbi, na vrlo bolan način, i to nakon serije utakmice u kojih je, koje je izgubio na sličan način. Znači, vrlo je konfuzan bio i ja bi samo tu njegovu izjavu iskoristio da kažem našim momcima i našem stručnom štabu da oni to treba da dožive kao dodatni motiv da u narednim mečevima protiv njih budu još bolji nego što su bili do sada. Znači, takve izjave samo da nas dodatno motiviš. Zato što biće Željko je zaslužio zato što je rekao da je on Srbin tamo kad su igrali, kad je bio u Fenerbahču, ovo ono.
I sad, šta on treba da očekuje od Partizanovih navijača posle ovakve jedne izjave? Evo, kaži ti meni šta, kako on treba sad da očekuje da se mi ponašamo prema njemu sledeći put kada budu bili naši gosti? Evo, tu neću više, jel... Sigurno će ga vređati. Pa sigurno. Ne znam, pazi, upao je i on u neku matricu od ovoga čovjeka kome ne želi ni ime da izgovorim. Ove, nekorektno je to što priča, nekorektno je kako se ponaša, vidio si kako je udario nogom tamo posle trojke Madara u reklamu. Znači nije dobio ni tehničku grešku, nije dobio ništa. Vidio si kako se divljački puni, sve snage udario nogom u reklamu. Možda ti je budeš besan na tvoje igrače kako hoćeš, ali možda uništavaš imovinu koja nije tvoja. Uništavaj kod sebe kući, budri tako kad dođeš kući kod sebe, tvoje, ali nemoj da lomiš kod nas u hali, ti ekrani su u krajnjoj liniji skupi. Znaš, mislim, to je stvarno skandal. Tako da nije se, uopšte se nije dobro korektno ponašao. Ja sam recimo rekao da se on korektno ponašao posle one prve evroligaške utakmice. Yes. I stvarno to i mislim, i bio je okej, ali očigledno, kad neko duže vreme sarađuješ s ovim kojim ne želim ime da spomenem, očigledno postaješ sve lošiji i lošiji kao čovek. I to kako se on ponašao sada, i tokom utakmice, a i nakon utakmice, to je stvarno nekorektno. Ali kažem, ostavimo se toga da ne prekutarišemo, slavili smo jednu veliku pobedu, veliku, veliku pobedu, ovo je nešto, ta pobeda je, ima veliki značaj, I sigurno je uticala na to da u Istanbulu se desi ono što se desilo juče, tako da samo pozitivno treba da gledamo na sve to u paketu i na ono što tek dolazi, što je ispred nas. Tako je, znači ovo će se sigurno pamtiti istorijski, ovaj preokret, tu nema dileme, kako god da se završi sezona. Takođe Partizan je oborio rekord u ABA ligi, 17.124 navijača je gledalo taj derbi. Čuo, to je bila prava uvertira u ono što će se desiti u Turskoj. Neverovatna partija, ne znam šta da kažem. Znači ja gotovo gledam utakmicu, ne mogu da verujem šta se dešava i koliko mi to dobro rešavamo na kraju. Ne zna se ko je bolji bio. Znači ne mogu bukvalno nikog da izdvojim, svi su odigrali fantastično, veoma odgovorno, bez srljanja, ne znam. Stvarno, jel misliš da je to možda najbolja utakmica Partizana u sezoni? Ma sigurno, pa ja ne možem kažem utakmica zbog ovog slabog početka, znaš. Dobro, da. Ali ako oduzmemo tih prvih, koliko, 7-8 minuta, mi smo već krenuli do kraja, te prve četvrtine da se vraćamo, bilo je 23-6, pa mislim da smo onda napravili već seriju 7-0, da je 23-13 završeno prva četvrtina i onda je bilo do kraja sve kao u najlepšim snovima. Ali to ono što smo rekli, ja sam prošli put, čini mi se u prošloj epizodi, napomenuo da smo mi uglavnom utakmicama imali 2-3 razigrana igrača i da su oni uvek bili ti koji su donosili pobede. Međutim, šta se desilo sada u Istanbulu? Odnosno, pre toga u derbiju si imao, naveli smo 4 igrača koja su se stvarno istakla, a ovde u Istanbulu si imao njih 6, šestoricu koji su bili fenomenali. To su bili Ledej, Avramović, Panter, Smajlagić, Naneli, Egzum. I imao si Trifunovića malo, koji imao 2-3 izuzetno dobre akcije obrambene, oduzeo loptu Vasi, imao je i on par ovih se. Znači imao si Madara, recimo, koji nije na ovoj utakmici postojao, Madar koji je bio jedan od junaka u derbiju, ali si zato imao 5-6 igrača koji su bili fantastični. I sa 5 ili 6 fantastičnih igrača u jednoj utakmici ti imaš takav kvalitet da si uspeo i nekoga koje je dvostruki prvak Evrope, koji ima takav suvi kvalitet u pojedincima, da ga tako razbiješ na njegovom terenu i da i njemu napraviš plus 30, jer nemoj da zaboraviš. I tu smo imali minus 17, pa smo od minus 17 došli na plus 13. Znači, neverovatno šta Partizan radi. Partizan je okrenuo prvo Zvezdu za 30 poena, pa je onda okrenuo Efes u sred Istanbula za 30 poena. Znači, fantastično. Jednostavno, preponosan sam i presrećan da naš tim ovako nešto uradi u 3 dana. Ti si onda rekao kad smo pobedili Žalgiris da misliš da je to jedna od najvažnijih pobeda od Makabija u gostima. Boga mi, ova možda je još važnija. Ne, ali sam dodao, nadam se da ću već u toku ove sezone konstatovati da nije i najveća. Da će biti i veći. To sam rekao. To pamtim jako dobro. I sad ću isto ti ponovim. Ova pobeda je još veća nego ova pobeda u Žalgirisu, ali verujem i nadam se da
ove sezone to neće biti naša najveća pobjeda. Nadamo se. Nadamo se, sledi ovo ludilo. Partizan u jako dobrom momentu. Ruku na srce nama odgovara što je pomerena utakmica protiv budućnosti. Meni se čini da nam odgovara, nego je fantastično. I čini mi se da je okej datum koji je zakazan, kada će se igrati. Jest. To je 8 dana posle utakmice sa Panathinaikosom. Znači, mi završavamo Euroligu 14.4. sa Panathinaikosom, a u Podgorici se igra 22. Znači, 8 dana nakon što završimo Euroligu. Pri čemu se, ako se plasiramo, daj Bože, u top 8, prva utakmica se igra ili 25. ili 26. aprila. Znači, 3, odnosno 4 dana nakon Podgorice. Ako sve bude. Gledao sam par utakmica sinoć, znači sad sam htio na brzinu da kažem, sve mi je pobeglo. Makabi je pobedio, ali tako, Baskoniju. Najbitnije je da je prvo Olimpijakos dobio. Mnogo se kockao, Olimpijakos je imao 14 razlike, kockao se, na kraju su i ovi poveli, međutim na kraju je presudio onaj Vezenko, znači fenomenalnim košem, znači dao je koš iz jako, jako teške situacije i super je da se Olimpijakos odbranio zadnji napad i pobeda Olimpijakosa nam svakako ide na ruku i to je prvi moment pozitivan koji je bio nakon ovog slavlja u Istanbulu, a odmah na to se nadovezao i Makabi Baskonija i da pojasnim zašto. Bolje što je Makabi dobio utakmicu, postojala su to neka različita mišljenja, međutim ja mislim da je bolje iz prostog razloga što je bolje da ti bežiš jednu pobedu ekipi od koje si bolji međusobno skoru. Jer mi sada ne vodimo toliko računa, nije nam toliko bitno da ćemo završiti 6., 7. ili 8., bitno je da ne budemo 9. I u tom smislu je bolje da bežiš jednu pobedu ekipi od koje si bolji u međusobnom skoru, a to je Baskonija, nego da bežiš Makabiju jednu pobedu, a Makabi ima bolji skor od tebe. Imaju za jedan poen su bolji u međusobnom skoru. Tako da je dobro, bolje što je Makabi dobio, a da ne pričam još što postoje kako se zove i neke mogućnosti da tu budu i neki trouglovi i to tako, čak i Jackie četvorouglovi, naravno nadamo se samo bez Valencije, gdje bi Partizan tu onda možda i najbolje stajao ako bi u tom nekom četvorouglu se priključili i Žalgiris i Baskonija i Makabi i Partizan. Tako da je sve u svemu super se to završilo. Ono što je malo nije dobro, to je što je Valencija uspjela da pobedi Fenerbahče, mada opet ima i ljudi koji su onako zadovoljni time, kažu, a nema veze, kaže, viš kako Fenerbahče visi, neka još jednu ili dve tako iskiksiraju i eto nas ispred njih. Tako da vidjet ćemo na kraju, možda i to nije loše, ali naravno da je nezgodno što Valencija ima 2-0 protiv nas, tako da sad su opet na dve pobede iza nas i kažem, to je neka opasnost da oni ulete u neke krugove gde to nama apsolutno ne bi odgovaralo. Ali kažem, mislim, mi smo sa ovom pobedom u Istanbulu apsolutno držimo sve u svojim rukama i imamo preostalih pet utakmica u areni, preostalih pet utakmica u ligi, imamo čak 4 njih u areni. Imamo naravno te protivnike kakve imamo, ali opet, arena je naša prednost i u areni niko, pa makar se on zvao i Olimpijakos, Real i Barcelona, niko nije favorit protiv nas. Tako da stvarno mislim da imamo čemu da se nadam. To je, znaš kako, imamo to gostovanje Monaku, koji nije to tako neki vruć teren i sad to će biti pretposlednje kolo, jel tako? Tu bi možda oni mogli da budu malo opušteni ako se bude znalo recimo da ne mogu gore ni dole. Tako da možda čak ni to gostovanje nije tako loše. Gledaj, da ti kažem, neće biti opušteni iz prostog, odmah da te razuverim. Jer vrlo je moguće da se tu u zadnjem kolu rešava pitanje ko će biti treći, četvrti, peti, znaš. A naravno da je razlika da li si četvrti ili peti zbog tog domaćeg terena. Misliš da u naredna tri kola nema što da se reši? Pa pazi, Fenerbahče ima zaostalo jednu utakmicu. Ako Fenerbahče dobije utakmicu protiv Milana koji je faktički sad porazom u Madridu svoje šanse sveo na teoriju da uleti u top 8, od Fenerbahče dolazi tu na pobedu od Barcelone i od Monaka, a ja ću da podsjetim one koji ne znaju i koji ne prate intenzivno da u eventualnom trouglu Fenerbahče je najbolji. Ako bi se stvorio trouglu između Fenerbahčea, Barcelone i Monaka, Monako je najslabiji. Monako je sve 4 utakmice izgubio, znači obe protiv Fenerbahčea i obe od Barcelone. Tako da Monako tu ima, vrlo mu je rizično da možda završi kao peti. Tako da neće oni biti opušteni, međutim ne treba da idemo toliko daleko. Partizan sve treba da učini da utakmicu 28. protiv Olimpijakosa dobije. Da to već bude naša 17. pobjeda i ukoliko to bude naša 17. pobjeda, onda mislim da više niko nema šanse da nas izbaci iz top 8.
Na kraju krajeva, oni su stvarno ukrali ovu pobedu protiv Žalgirisa. Bilo je ono baš... Jesu. Pazi, mnogo su kvalitetni, mnogo su dobri. Mislim da su najbolji. Po ovome pokazano sada, mislim da su najbolji u Euroligi do sada. Ali Partizan svakako ima šansu. Partizan protiv svakog u Euroligi ima šansu manju ili veću, a posebno u areni, tako da to sigurno može da se dobije, a to će biti teško, biće, jer igramo protiv ekipe koja po meni najviše do sada pokazala, ne samo zbog rezultata i zbog bilansa i zbog toga što su na prvom mestu, nego stvarno imaju fenomenalnu ekipu, imaju odličnog trenera i bit će to jedan spektakl kojeg Partizan može da reši u svoju korist. Treba će nam i sreće i znanja i svega, ali mislim da možemo. I što se tiče Evrolige, ok, ja moram da pročitam, pošto mi je ovo fantastična bila rečenica koju sam pročitao, zaboravio sam gde, ali kaže ovako. Neverovatne vesti koje sve više deluju kao ozbiljna istina i odlična vest za srpsku košarku. Ovo mi je stvarno, znači, neverovatne vesti koje deluju kao istina, znači vest ne mora da je istina. Ali dobro, o tom potom, to se ticalo toga da će najverovatnije, da je navodno Evroliga zainteresovana da i sledeće godine, jel tako, Partizan i Zvezda, bez obzira na rezultate, igraju u Evroligi. Jel ti to tebi deluje kao nešto što se očekuje ili možda to još ipak nije izvesno? Ja sam siguran da će Partizan igrati Evroligu. Ja sam to već jednom rekao. Ja sam ubeđen da ćemo mi igrati Evroligu sledeće godine. A za druge ne bih se izjašnjavao i ne bih govorio o tome. Posle onog drugog poluvremena u Lučanima, ja sam se stvarno nadao da ćemo fudbalski deo ovog podcasta onako malo veselije i malo pozitivnije da ispratimo. Međutim, evo, bukvalno pre nekih sat vremena, Partizan je poražen od radnika iz Surdulice kod kuće. Ne znam, znači stvarno se čini da bukvalno nema kraja ovoj krizi. Ekipa deluje dosta loše, iako možda čak i danas, evo iskreno, možda i nije delovala toliko loše. Ali ovaj poraz mislim da će sigurno jako loše uticati na njih. Ide reprezentativna pauza, čuva nešto, mora da ih razdrma, inače neće biti dobro. Ne bi se složio da nije delovalo loše, delovalo je jako loše. Od starta je delovalo jako loše i koliko god neko potencirao tu neke naše brojne stative i tako nešto, to vara. Pa tu sam mislio stative, penal. Pa da ti kažem, to penal, ali da ti kažem, prve tri ozbiljne situacije su bile sve pred našim golom. Znači, prvu šansu imao Radnik, pa je stativu imao Radnik, pa su dali gol. Znači, mogli su da vode i 2 i 3-0 umjesto 1-0. Mi jesmo pogodili te stative, pogodio da li je bio Diabate i posle bio i Filipović. I to su bile spoljne stative. Bio. Ne znam, Menig, nebitno je bila je spoljna stativa. Ova prva je od Meniga bila, čak nije bio ni... To ne može ući u gol, to je bilo skoro iz mrtvog ugla. To je stativa, ono što se kaže, udarila je u stativu, ali to nije taka stativa, prava velika šansa i stativa je bila ono Ricardo glavom sa par metara što je ovo. Tako da, ali ja ću reći, znači prve tri ozbiljne situacije su bile pred našim golom i s treće su oni dali gol. Tako da to sramotno, treba da sve da nas je sramota, jer ovo što mi sebi dozvoljavamo ovog proleća na INA, to je strašno. Znači, mi smo izgubili 4-0 od Mladosti i GAT, mi smo izgubili u Evropi od Šerifa 3-1, mi smo igrali 1-1 sa Kragujevcem, mi smo igrali 1-1 sa Lazarevcem i sad smo izgubili 1-2 od Radnika. Znači, pet utakmica, mi imamo tri poraza i to kakva poraza i dve nerešene utakmice protiv ekipa koje su sve samo nisu ozbiljnije ekipe u ligi. Mislim, pazi, imaš Mladost, GAT i Radi, ej, čovječe, imaš posljednje dve ekipe, bre, su te pobedili na INA koje drže Fenjer dole iz cele lige, bre. Izgubio si Jesenas protiv Spartaka, bre, sva tri boda. Igrao si s Javorom. To sve ekipe iz donjeg doma koje će igrati u play-out. Ovo je strašno. Ovo je velika sramota i ne znam, mislim, očajan sam. Očajan sam. Ovo, ovakav sumrak ne pamtim. Znači, ovako krizu rezultata i svega ostalog. Na kraju nismo imali, znaš, ti nemaš ni sreće, onda ti uzme pa promaši ti penal, znaš, ali opet, koji je to 20. koji penal koji izvodi Natho, pa nekad je morao i da promaši. Znaš, mislim, ne znam, očajan sam i što najgore, znaš, došao sam do toga da se više ni ne nerviram. Znaš, ovaj poraz sam danas primio kao u zonu,
I nije toliko iznenađenje. Znači, pazim, izgubim od radnika na INA, ja konstatujem, pa i nije nešto iznenađenje veliko. Eto, tako se osjećam. Znaš, mislim... Da, ne onako, već potrošeni, mislim, i vidiš i to broj ljudi na stadionu, to je... Znaš, ono kada pomisliš da ne može manje, uvek može manje. Znači, jedino da je zaključan stadion, bilo bi vjerojatno manje. Ali evo ja stvarno nisam pametan. Ja ne znam kako trgnuti ekipu da bar pokušaju nekako da zadrže to drugo mesto. Znači, šta tu raditi? Ne možeš ti kriviti Dulja, brate. Znači, ne znam, ti staviš trenera koji prvi put treba da ti vadi situaciju i onda razumeš i onda ubacuješ Baždara koji treba da te vadi. Ne može da te vadi Baždar koji je ono junior i ne može da te vadi Dulja iz te situacije. Bar po mom mišljenju. Znači, nekako, možda bolje smo uzeli do kraja sezone, ne znam, nekog trenera koji je ono tu 100 godina u Superligi Srbije, pa možda bolje poznaje te prilike, možda bi mogao nešto da nas sklopi. Evo, ja ne znam, jel veruješ ti da ćemo bar zadržati drugo mesto? Ma ne znam, ne verujem više ništa. Mislim, jako sam rezigniran, znači, ja sam neko koji se ovako dosta pali na Evropu i gledam i te koeficijente i to ljudi već znaju i to često se ovako predikcijama tim šta za leto naredno i koeficijenti i nacionalni i klubski i ono. Međutim, sad sam i to izgubio volju, neću više to uopšte da pratim više. Znači, stvarno, neću, meni danas je stvarno prelila čaša mi stvarno prepuna. Znači, ti imaš pet utakmica, ej, mi smo tek u martu, ti imaš pet utakmica na INA gde nemaš pobedu, gde si tri puta remizirao i dva puta izgubio. I pritom si izgubio katastrofalno, onu sramotno, onu 4-0 izgubio si od Radnika i Surdulice utakmicu na INA. Pa to je strašno, mislim, to je stvarno sramota, znači, nemam reči, jednostavno nemam reči. Nemam reči i uopšte nisam optimista, tako neko mrtvilo je zavladalo, mislim, ideš u Novi Sad, posle pauze, ideš Čukaričkom na Banovo Brdo, imaš i taj Voždovac i to ti sigurno, u kakvom si stanju, neće biti lagana utakmica, tako da, ne znam, Partizan može sad ovaj vikend i pauzu da dočeka na trećem mestu, već sad. A ima još tri teške utakmice do kraja. Ti pazi, ti imaš Vojvodinu koja ako pobedi sad, i ako te pobedi u sledećem, posle pauze u Novom Sadu, i ona ti je prišla na koliko par bodova, 2-3 boda. Znači, strašno, šta smo mi sebi dozvolili. Strašno, nemam reči. Ogorčen sam, rezigniran, ljud, besan, ne znam. Mislim, svašta bih rekao, bolje da ne govorim, jer ako kažem sve što mi na duši, vjerojatno ću prestati i duže uopšte i da odlazim na stadion i kažem, mislim, najbolje da ovde na ovom mestu stanemo i da prekinemo. Ne znam, eto, ja jedino kao neku utehu kada to sve gledam, opet kao to je ta ekipa koja nije izgledala tako loše, to su ti isti igrači. Šta znam, joj Colorado, delo je da zna nešto, delo je da nije pao s Marsa, da može da doprinese. I da tu možda ipak oni mogu u nekom momentu da se saberu. Ali ja mislim da su oni ono u glavama, nisu na betonu, nego su u rupčagi nekoj ono nenormalnoj. Ali eto, vidjet ćemo šta će biti. Pravo ti kažem, nisam slušao, nisam čuo izjavu Dulje, da li je nešto, šta je nešto rekao posle utakmice. Nisam stigao. Šta može da kaže? Snimamo. Pa da li ima bolju da nastavi? Pravo ti kažem, na to aludiram. Ma ne znam, stvarno mi je mučno. Nemam šta pametno da kažem. Stvarno nemam šta pametno da kažem i tako je neko... Ajde, kaži onda bar ono za Ligu šampiona što se pojavile one vesti, šta je tu bilo tačno, šta nije tačno. Koliko Srbija ima predstavnika, šta se tu reši? Ma nema, gluposti ljudi ne prate, znači i ti naši mediji, to niko ne prati. Jedino je Mozart pravilno izvestio, znači mi jesmo zadržali 11. mesto za sad. Sad se zna da ćemo biti i u onoj sezoni 24-25 na 11. mestu, kao što ćemo biti sledeće sezone. Međutim, to nije isto. Mi imamo 2024. godine reformu evropskih takmičenja i sad da ne ulazim u detalje, ta priča bi mogla da potraje sad pola sata ako bih hteo svaki detalj da objasnim, ali nećemo imati. Mi samo ove godine imamo šampiona direktno u grupnoj fazi zbog toga što su Rusi koji su bili ispred nas suspendovani i onda mi faktički imamo sada kao status 10. zemlje na listi, faktički. Tako da je to, inače sledeće znači kada bude 2024-25, tada će važiti drugačija pravila i drugačiji način kvalifikacije i jednostavno posljednja zemlja na listi koja daje, čiji šampion ide direktno u grupnu fazu je ekipa zemlja koja je na 10. mestu na listi.
Tako da to da li smo 11. ili 12. je potpuno sve jedno od 2024. Nije bilo sve jedno sad za ovu narednu sezonu i tu nam 11. mesto donosi to što nam donosi, ali 2024. godine imat ćemo šampiona koji će startovati u play-offu za Ligu šampiona i imat ćemo vice šampiona koji će startovati u drugom kolu kvalifikacija za Ligu šampiona, onaj League 5, znači ne šampionski deo, koji će igrati i ove godine vice šampion Srbije. Više neću ni da govorim Partizan, jer, nego ću reći srpski vice šampion. Tako da, da je to ovaj razlika i to je mnogo teže. Recimo, taj srpski vice šampion 2024. kad bude igrao od drugog kola kvalifikacija u tom nešampionskom delu, on nema osiguranu čak ni ligu konferencija, grupnu fazu. A ove godine, odnosno sljedeće godine, će imati osiguranu ne ligu konferencija, nego grupnu fazu Lige Evrope sa startom u trećem kolu. Tako da je to razlika i to ogromna razlika. A šampion, kažem, neće imati grupnu fazu, nego će igrati play-off, tako da je to stanje za 2024. godinu. I svi koji su prvo pisali nebuloze, u stvari jedan je pisao nebuloze, pa su onda svi poveli za njim, a samo je Mozart tu ostao ovaj, od početka konsekventan i tvrdio je ono što je ispravno, i posle su na kraju svi prepisali od njega. Svi ostali su izvestili pogrešno i ja sam se stvarno onako baš smeo kad sam čitao. Sve nisam ni sam ni pročitao, nego su mi javili da pogledam, pošto su ljudi koji mene prate znaju, znali su i pre tih pisanja kako stoje stvari, pa su odmah reagovali u fazonu, vidi što ovi pišu. Tako da, to je samo odraz našeg sportskog novinarstva, kako je nisko palo i, eto, mislim, na neki način palo je kao što je sve palo u ovom našem društvu, tako da, možda je logično sve to čemu smo svedočili ovaj juče na tu temu. Pa jest, nema šta. Eto, mislim da bi to bilo to, stvarno ono kao želim nešto pozitivno da kažem što se tiče tog fudbala, u smislu da pokušamo da ono budemo uz ekipu do kraja, da pokušamo, ali jednostavno ne znam, ja više nisam pametan. Stvarno, ne znam, eto, neke sa srećom, ja znam da ću ih ja ispratiti do kraja šta god da bude. Pa sad kako se to vrati, vrati se. Mislim. Eto. Ajde da završimo u ovaj pozitivnijem tonu. Naravno, moramo onda da napustimo fudbal i da se vratimo ponovo na košarku. Znači, svesno sam obukao ovu majicu. Ovaj koji ćeš ti videti, ovaj koji ima jedan mnogo lepu kombinaciju brojeva ovde na desnom rukavu. Ovde imam fotku koju će svi prepoznati i kao da slutim nešto. Tako da u tom smislu da podržimo košarkaše, da im poželimo puno sreće u svim ovim velikim iskušenjima koje su pred njima naredne nedelje, a pre toga da se lepo odmore, imaće sada slobodno sve do nedelje popodne i da od nedelje krenu da se pripremaju za dolazak onih aždaja u Beograd i da se obračunamo prvo sa onom iz Pireja, a onda ćemo da se posvetimo onima iz Katalonije i onima iz španske metropole Madrida. To nas vadi i bit će neviđeni spektakli, u to sam ja ubeđen. Hvala vam puno na gledanju. Ako vam se dopao i ovaj podcast, obavezno lajkujte, subscribeujte se i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav. Vidimo se. Ćao, grobari. O, Partizane.